Dobrodošli na Palm Jumeirah, čuveno ostrvo Palma u Dubaju, Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Reč je o veštačkom ostrvu dužine 4,5 km i isto toliko širokom. Ostrvo je osmišljeno u obliku palme, znači ima centralni deo, da kažemo deblo, sa strane se nalazi, sa obe strane po 7 listova palme, a u prednjem delu nalazi se jedan deo koji je u obliku polumeseca i koji je odvojen od ovog ostatka, odnosno povezan je isključivo železnicom i podzemnim tunelom za automobile. Na ostrvo Palma možete stići železnicom, takozvanim monorailom, vrlo interesantna železnica. Do Palm Jumeirah monoraila stižemo tramvajem, znači tramvaj koji vas vozi do stanice Palm Jumeirah i potom pređete preko pasarele na početnu stanicu monoraila. Monorail nije deo gradskog prevoza u Dubaju i morat ćete da platite posebnu kartu. Ponudit će vam tri varijante. Ja vam najtoplije preporučujem da uzmete najskuplju varijantu koja iznosi oko 9 eura i omogućuje vam neograničen broj ulazaka i izlazaka na ovu železnicu koja je sama po sebi vrlo interesantna. Znači u toku dana negde od 9 ujutru do 10 uveče. Jeftinija varijanta koja podrazumeva povratnu kartu za dve lokacije na Palm Jumeirahu iznosi oko 8 eura, tako da je potpuno besmisleno uzimati tako nešto. Uzmite, kažem, dnevni pas i onda možete da obiđete sve što je moguće videti na ovom prelepom ostrvu. Ovde vidimo sam ulazak u zonu Atlantis. Nalazi se čuveni balon i ovde je vodeni park, a u daljini vidite hotel, novi hotel Atlantis. Sam ostrvo, kažem, ima nekoliko delova. Jedan deo je Itihad park, tu se nalazi znači i stanica. Prva stanica je Palm Jumeirah Gateway, druga je Itihad park, zatim Nakheel Mall i sledeća stanica koja je dostupna je stanica Atlantis Water Venture. Postoji stanica Pointe, nažalost ta stanica nije u funkciji, nismo mogli tu da siđemo. To je deo koji bi trebao da je interesantan, ima fontanu, kafiće, šetalište i to je deo gde smo se ponadali da ćemo moći da vidimo listove na kojima se nalaze privatne kuće, ali to očigledno nije, barem u trenutku kad smo mi posetili ovo ostrvo, bilo moguće. Ovde upravo imate priliku da vidite Atlantis Royal, čuveni hotel. Oni koji prate serije na HBO često mogu da ga vide u nekim od serija, zaista vrhunski hotel koji izgleda izuzetno, a posebno izuzetno izgleda noću. Ispred samog, dakle, hotela, desno i levo, nalazi se neverovatno lepa pešačka staza, ona je dužina nekih 4,5 km u desno i 4,5 u levo, na kojoj god stranu da se opredelite, lepo je. Možete dakle da opušteno šetate, nalazi se tu i biciklistička staza, staza je dobrim delom urađena od drveta. Ovde vidite zaštitni bedem, pošto je u pitanju veštačko ostrvo, zaista na jedinstven način urađeno, da bi zaštitilo se ovaj prostor od talasa. Boja mora je vrlo specifična, ima neku zelenkastu boju, ali vrlo lepu. I krenuli smo ovim šetalištem pravo. Bila je zima, temperatura oko 25 stepeni, ali dosta je jako sunce. U svakom slučaju, ako vodite računa o tome, ovo je put u jednom pravcu, dakle ako odpešačite 4,5 km morat ćete da se vratite isto toliko, dakle staza nije kružna i potom možete na drugu stranu još 4,5 i natrag. Zbog toga nismo išli do kraja, pošto i ceo ovaj prostor u nekom daljem delu nije bio za nas spektakularno inspirativan, jer nema nekih značajnijih građevina, uglavnom je šetalište ovako kako jeste, znači uz more. I u svakom slučaju, verovatno je jako interesantno ujutru ili predveče kada nije jako sunce.
Ako ste kao i mi ljubitelji pešačenja i imate namjeru da prepešačite celo ostrvo, ja to ne bih preporučio, jer iako je to možda moguće, evo ovaj deo, da kažemo, polumeseca koji je deo ostrva, povezan je i tunelom i čini mi se da taj tunel ima ispod pešačku stazu, ali sve to nije ni približno inspirativno. Tako da koristite one delove koji su vrlo jasno predviđeni za pešake i iskoristite vožnju da se vozite ovom zaista jedinstvenom železnicom. Mi smo se ponadali, u početku ćemo videti hotel Atlantis iznutra. Prvi susret sa obezbeđenjem bio je razočaravajući, ali posle smo shvatili da možemo sa druge strane da uđemo u sam hotel Atlantis i to je nešto što je pozitivno i moram priznati dosta retko u Dubaju, jer mesta koja su privatna su zaista privatna i ako niste gost, gotovo je nemoguće da uđete. Dakle, ulaz u hotel Atlantis je besplatan, ovo je jedna vrsta zone koja podseća neki mini shopping mall, imate i prodavnice, ali i to je i zona zabave. Naime, ovde se nalazi i ulaz u delfinarijum, zatim ulaz u veliki vodeni park koji ste imali prilike da vidite na početku iz voza. Tako da nalaze se još i neke atrakcije, čini mi se neka vrsta dvorca iz Harry Pottera. Tako da u svakom slučaju sam ovaj prostor je vrlo ekskluzivan, elegantan i preporučujem da ga obiđete. Ukoliko želite da idete u vodeni park, cena dnevne karte je negde oko 90 eura, ako se ne varam, za odrasle osobe, nešto manje za decu. Ali ono što je često u Dubaju skuplja varijanta i nije nešto mnogo skuplje, dakle ako želite 7 dana da budete u vodenom parku, onda će to biti nekih 125 eura, što priznaćete nije neko veliko povećanje u odnosu na dnevnu kartu od 100 eura. U svakom slučaju proveli smo ovde jedno lepo vreme obišavši unutrašnjost hotela Atlantis. Nažalost, nisu nas pustili na plažu hotela Atlantis koja je strogo rezervisana za goste hotela. Po izlasku iz hotela Royal Atlantis uputili smo se u šetnju na suprotnu stranu koja je bila mnogo prijatnija jer je sunce bilo usmereno u naše leđa. Hteli smo da obiđemo plažu Laguna. Ponadali smo se da ćemo moći da je vidimo. Međutim, to nije bilo moguće. Ako se ne varam, ona pripada izgleda hotelu Sheraton. Ovde vidite hotel Novi Atlantis koji je izgrađen potpuno drugačijem arhitektonskom stilu u odnosu na onaj stari Royal Atlantis, ali u svakom slučaju ovaj je vrlo efektan. Dakle, nismo uspeli da vidimo plažu Laguna. To je nešto što mi se inače nije dopalo u Dubaju. Možda je opravdano, ali mi smo navikli da putujući kroz Grčku najveći broj resorta budu potpuno dostupni i ljudima koji nisu gosti, dakle bez ikakvih problema možete prošetati kroz neki resort. Ovde ono što je privatno je zaista strogo privatno i vi ne možete da pristupite tom prostoru. Ima mnogo ljudi koji rade u obezbeđenju, vrlo su prijatni, ali vas naprosto ljubazno vrate natrag. Ovde smo se uputili ka Al-Khalil Mallu koji se nalazi u centru samog ostrva. Naprosto ovom ostrvu koji ima dosta stanovnika je neophodan jedan shopping mall. Taj shopping mall nije nešto spektakularno velik, ali kao što su recimo Dubai Mall ili The Mall of Emirates, ali zaista sasvim dovoljno. Imate ovde sve što vam je potrebno. Videli ste neposredno jednu veliku zgradu, jedan toranj. Na njemu se nalazi The View, znači jedan od najpoznatijih vidikovaca. Posle Burdž Kalife, verovatno najpoznatiji. Nismo se popeli na njega, upravo primite priliku da ga vidite. Mislim da je cela ulaza bila negde oko 30 eura, što nam se činilo ipak previše, a često smo se
u našim putovanjima penjali ili neke vidikovce. Isto tako na vrhu se nalazi jedan od najviših bazena na svetu, tako da ukoliko imate vremena i sredstava, nema razloga da to ne obiđete, pogotovo je najverovatnije interesantno negde pred zalazak sunca. Ovde je jedna terasa koja se nalazi na vrhu samog shopping mola, koja nije mnogo visok, svega 5 spratova, ali odavde isto i tako imate jedan lep pogled u pravcu hotela Atlantis. Inače, neki naš utisak je da je Palm Jumeirah odlično mesto za stanovanje. Ovde imate dosta površina koje su predviđene za pešake, što nije slučaj sa Dubajem, koji je, već sam rekao, nekom prethodnih videa vrlo specifičan. On ima naprosto neke celine koje su međusobno povezane ili metrom, ili automobilom, ili taksijem, i nije grad kao što su to evropski gradovi, kao što je to, na primjer, Beograd, koji čine jednu celinu, i to je nešto što u svakom slučaju će da zasmeta nama koji dolazimo iz Evrope. Meni se čini da bi se nekako Amerikanci najlakše prilagodili u jednom ovakvom gradu. Ovde sa železnica kreće ka stanici Etihad Park. To je jedan vrlo lep park, jako dugačak, negde oko 2 km dugačak, ne tako širok, možda je širok svega 100 metara, ali je zaista jedna velika zelena površina, prava oaza u gradu, što je jako značajno za, pretpostavljam, i izuzetne letnje temperature. Ovde imate biciklističku stazu, upravo vidite trkačku stazu koja predstavlja jedan krug od oko 4,5 km. Desno i levo se nalaze stambene zgrade, ne mnogo visoke, sa apartmanima. Ovde odmah desno imate i železnicu. Na početku samog parka sa gornje strane je shopping mall koji smo upravo videli. Uz same ove apartmane na prvom spratu, dakle na onom prizemlju, nalaze se restorani i neke ekskluzivne prodavnice, pa je to jedna vrsta, da kažemo, produženog shopping mola. U svakom slučaju, naš utisak je da je ovo prostor na kome može zaista da se prijatno živi. Od samog parka u desno može se pređe ova ulica, najbolje je preći iz samog shopping mola, tamo ćete bezbedno preći. Ovde morate da zaista pronađete ovaj pešački prolaz da biste izašli na veliku promenadu koju upravo sada vidite. Sa čije leve strane se nalazi lanac, nekoliko lanaca hotela, njima Hilton, Marriott, još neki, i svaki od tih hotela ima svoju, nažalost, privatnu plažu. Možete da dođete na tu plažu, ali samo pod uslovom da platite ulaz, odnosno da budete gosti u baru, da iznajmite ležaljke i tako dalje. Ali zaista to je jedan dosta dugačak prostor sa privatnim plažama gde pristup, ukoliko niste gosti, nije moguć. Obezbeđenje će vas odmah zaustaviti. Moram priznati da same te plaže, koliko smo imali prilike da vidimo, iako su one same po sebi uređene, se nalaze suviše blizu ovih solitera i da more tu nešto ne pleni. Malo me začuđuje da ljudi koji su vrlo bogati nisu našli neko kreativnije mesto za letnji boravak. Uglavnom se sunčaju tim plažama i nalaze se nekim malim kapsulama sa ove desne strane gde se nalaze sami hoteli. Nisam bio nešto inspirisan celom tom atmosferom, iako je sam prostor dosta lep. Mnogo je lepša plaža koja se nalazi malo dalje preko puta. Imate prilike da vidite u našem videu Jumeirah Beach Residence. To je gradska plaža, ali atmosfera na njoj je zaista izuzetna i ne može se porediti sa ovom ovde. Ovde već imate gradsku plažu koja se nalazi na samom kraju, bili smo dosta strpljivi pa smo stigli do kraja promenade, i ova gradska plaža deluje mnogo, mnogo bolje nego one privatne plaže. Ne znam kakav je kvalitet mora, nažalost nismo se pripremili za ovo, nismo poneli opremu za plivanje.
More ne izgleda loše, ali ne nešto posebno spektakularno. Naprosto ovaj prostor je nekako malo zatvoren i jedna vrsta zaliva. I vidite da na samoj plaži nema kupača, nema nešto turista, za razliku od, kažem, plaže Jumeirah Beach Residence, koja se nalazi vazdušnom linijom svega možda kilometar i po odavde. Ali u svakom slučaju, evo, ovo je jedno odlično mesto gde imate i gradsku plažu neposredno ispod shopping mola. Mi smo se ovom železnicom zaista više puta vozili u toku dana, odlučili smo da sačekamo i veče i nismo pogrešili zbog toga što je pogled na hotel Atlantis, Royal Atlantis noću zaista neverovatan i taj pogled može se uhvati samo iz ove železnice, pošto vi ne možete da zbog toga što je železnička stanica Point van upotrebe, nakon železnice možete samo da vidite taj neverovatan pogled i poželjno da stanete u tom slučaju u ovaj prednji deo voza, koji inače nema vozača, iako piše da ne treba da uznemiravamo vozača tokom vožnje na njemu, ali evo vidite taj neverovatan pogled, ne može ga dočarati ni jedna kamera, ni jedan video, i to je nešto zbog čega smo se vraćali, ako se ne varam, i tri puta. Hvala što pratite naš kanal, a koliko to niste učinili do sada, subscribeujte se, lajkujte, ostavite neki komentar, za vas je to besplatno, a nama bitno omogućuje da nastavimo dalje sa radom. Vidimo se u nekom sledećem videu o Dubaju, prelepom gradu u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Thank you.